A u nastavku emisije govorimo o ratarstvu, tačnije o domaćim sortama i hibridima. Naime, Novosadski institut za ratarstvo i povrtarstvo kao institut od nacionalnog značaja i ove godine ima zavidne rezultate sa terena. Sa kojim semenom započeti setvu, kakvi su rezultati u ovoj izazovnoj agrarnoj godini, ali i gde se sve izvoze naše semena, razgovaram sa direktorkom Instituta za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad, profesorom doktorom Draganom Latković. Profesorka, dobar dan i dobrodošli u Braste. Dobar dan i bolje vas našla. Evo, s obzirom da je u toku, možemo slobodno tako reći, setva pšenice, nije zgoreg da još jednom apostrofiramo važnost upotrebe deklarisanog semena. Dakle, zašto je važna upotreba deklarisanog semena pšenice i šta je to što u ovom trenutku treba posebno apostrofirati našim ratarima? Pa evo, ja moram da kažem da je ovo možda za ratare neki najlepši deo godine. Sad bilo bi možda još lepše da je ova godina na neki način bila, jel tako, povoljnija, a ne da smo imali te tropske noći, tropske dane i tako dalje, tu takozvanu toplotnu kupolu iznad naše zemlje. Ali u svakom slučaju, znači, usevi se skidaju, a dolazi i taj lepši, da kažem, deo priče, a to je setva pšenice. Znači, mi se sada nalazimo, knjiški rečeno, jel tako, u optimalnim agrotehničkim rokovima. Negde profesor Malešević kaže to je najbolje od 5. do 25. oktobra, međutim iskustva pokazuju, jel tako, da nije greda ako se produži tamo negde i do 10. novembra, a sećamo se, jel tako, i godina u zavisnosti sve od vremenskih uslova kada smo malte ne i pred novu godinu sejali pšenicu. Ovo su dobri rokovi, stanje zemljišta je povoljno. Ono što je preporuka našim poljoprivrednim proizvođačima i ono što se ja nadam da su oni uradili, znači da su pripremili, jel tako, kvalitetno zemljište, da su pripremili određenu količinu mineralnih đubriva, naravno da su pre toga morali, jel tako, da urade agrohemijsku analizu, ako su uradili ono osnovno, ona se radi svake četvrte godine, ali uvek ponavljamo tu priču da svako onaj ko želi da se na ozbiljan način bavi poljoprivrednom proizvodnjom, mora da poštuje strogo struke i nauke i da, kažem, rezultati izostati neće. Ono što jednu proizvodnju, ovako da kažem, školski čini uspešnom, to je dobra sorta i to je, naravno, pravilna agrotehnika koja se primenjuje. Evo da počnemo od sorte, odnosno da počnemo, ali tako, od tog deklarisanog semena. U samoj, da kažem, kategorizaciji semena postoji više kategorija, takozvano selekcionarovo seme, pa predosnovno seme, pa osnovno seme, pa to takozvano C1 seme koje naši poljoprivredni proizvođači treba da seju. Zašto je poželjno da se seje to, da kažem, pravo seme? Pa iz prostog razloga što je ono prošlo doradu onako kako je trebalo da prođe. Zato što je skladišteno, da kažem, u adekvatnim uslovima. Zato što je tretirano sa preparatima sa kojima treba da bude tretirano. I zato što ono jednostavno može da ispolji svoj genetski potencijal koji je dat za tu sortu. Znači, sve ono što više puta, kako da kažem, koristite, sve to što ide dalje, ne može da da taj genetski potencijal koje je to, da kažem, C1 seme konkretno kod pšenice može da da. Znači, iz tog razloga, ako želimo da ostvarimo visoke, dobre, kvalitetne prinose, moramo koristiti deklarisano seme. Poljoprivredni proizvođači često kažu to je trošak. Da vam kažem, kada se napravi neka kalkulacija troškova poljoprivredne proizvodnje, vidi se na kraju da je sam trošak semena malte ne najmanji. A od njega počinje sve. Znači, seme, kada kažem seme, nemojte mi zameriti, znači to je nešto što je izvor života. I dajmo zato pažnju tom deklarisanom semenu da bi ono, ako sve drugo napravimo kako treba i ako agroekološki uslovi naravno budu povoljni, znači ta naša sorta pšenice, sorta ječma, sorta raži, tritikale, a znači nije bitno sve ono što treba da sejemo sad u jesen, moglo da ostvari svoj genetski potencijal. Zato je, znači, preporuka i apel poljoprivrednim proizvođačima da seju deklarisano seme. Ono što, kada govorimo o deklarisanom semenu, možda nije zgoreg još jednom da napomenemo, upravo to poljoprivrednici, ne kažem svi, ali još uvijek je ostao određeni procenat poljoprivrednika koji i dalje seju, da kažemo, takozvanu tavanušu. Međutim, oni kažu, pa to isto ja mogu da tretiram, ne znam, fungicidom, insekticidom i slično. Neki to rade, ne znam, u selektorima, neki rade čak i u mešalicama ili tome slično. Dakle, da li, evo, vi kao neko koje je stručnjak, koje godine, dugo godine u poljoprivrednoj proizvodnji. Dakle, da li uopšte postoji i neka mali procena šanse da oni kvalitetno obrade to seme, da ga tretiraju onako kako treba, kao što to recimo rade doradni centri?
Gorane, ne mogu ljudi da urade to kuće onako kako to mogu da urade doradni centri. Međutim, mi smo kao narod, da kažem, veoma nekada čudni, veoma smo nekada sujetni, veoma smo nekada gordi i nećemo da prihvatimo ove neke činjenice. Ali ponovo napominjem, ako hoćemo na ozbiljan način da se bavimo poljoprivrednom proizvodnjom, mi mora da poštujemo slovo nauke i struke. Znači, ne vidim razlog tog nekog opiranja zašto sada sejati tavanušu, a ne sejati deklarisano seme. Zaista, kako da kažem, nikakvog opravdanog razloga nema. Znate, nekada se može desiti situacija da onaj koji je recimo sejao tu takozvanu tavanušu možda ostvari veći prinos nego onaj koji je sejao deklarisano seme i kaže aha, ali ja sam sejao, ne znam, sa tavana, ti si kupio seme. Međutim, ako se gledaju neki proseci, ako se gleda neka statistika, nikada ono izvorno seme koje u sebi, kako da kažem, nosi taj kod i nosi taj genetski potencijal, ne može da da prinos kao što može da da osnovno deklarisano seme. Da se vratimo malo na analizu, da kažemo, ove prilično izazovne agrarne godine, s obzirom da smo, da kažemo, svedoci da je već, evo, pogotovo i poslednje parcele pod kukuruzom su skinute. Kako se su se u ovoj ovako izazovnoj agrarnoj godini pokazale domaće sorte i hibride? Dakle, od, da kažemo, pšenice pa evo sve do kukuruza koji je iskidan. Dakle, šta vam govore rezultate sa terena? Znam da ste neko ko dobije vrlo često informacije o tome. Dakle, kakve su povratne informacije i kako naša semena i sorte stoje u ovom trenutku? Pa ono što ja odgovorno mogu da kažem jeste da novosadske sorte i hibridi, jel tako, sad nije bitno o kojoj ćemo biljnoj vrsti govoriti, ni po čemu ne zaostaju za stranim sortama i hibridima iz prostog razloga što su stvarani, što se kaže, u našim domaćim agroekološkim uslovima i u mnogim situacijama, da kažem, pokazali su tu jednu, što mi kažemo, stabilnost proizvodnje. Znači, to se nije desilo samo jedne godine, to se desilo u jednom većem proseku godina, ali ponovo se vraćam na taj naš, da kažem, mentalitet i na tu neku našu sklonost da uvek ono što se nalazi u tuđoj javliji, da je to bolje, a da mi ne cenimo baš ono što se kaže što je naše. Ova godina je, da kažem, bila izuzetno teška godina. Teška godina za sve biljne vrste, teška godina za sve kompanije. Znači, tu sad nema više razloga ko je šta imao, ko je šta sejao. Godina je prosto bila takva. Znači, tri nedelje, ili tako, tropskih noći, tropskih dana i recimo konkretno najviše je stradao kukuruz i to onih hibridi, ili tako, koji su u toj fazi bili u fazi metlanja i svilanja. Soja je isto dosta, da kažem, podbacila kod svih, da kažem, kompanija. Prelepo je izgledala i taman kad je trebala da naliva, jel tako, zrno, onda su ponovo nastupili ti nepovoljni uslovi. Tako da roda ima, međutim, problem je sa kvalitetom. I sad ponovo napominjem, ne samo novosadskih sorti, nego svih sorti. Ali kako da kažem, ono na što smo mi kao poljoprivrednici spremni i na što moramo biti spremni jeste da je poljoprivreda fabrika pod otvorenim nebom i da se sa ovakvim situacijama moramo suočavati. I naravno da moramo ipak tražiti rešenje svemu tome. Ono što treba napomenuti jeste da Novosadski institut za ratarstvo i povrtarstvo ima 540 zaposlenih, ima preko 106 visoko obrazovanih, od toga skoro preko 90 doktora nauka. Znači, ljudi koji rade od laboratorije pa sve tamo, tako da kažem, do seminara. Znači, sad da ih ne nabrajam sve, ali sve na neki način počinje u toj laboratoriji. I ono na što smo mi jako ponosni jeste što u okviru našeg instituta postoje dva centra izuzetnosti. Jedan centar izuzetnosti bavi se upravo problemima vezanim za klimatske promene. Znači, naši naučni radnici su, da kažem, ovu problematiku sušnih godina davno uočili, pre skoro 20 godina, još tada se počelo raditi, jel tako, na rešavanju tih problema. Naravno, mnogo je lakše raditi u timu i iz tog razloga mi imamo jako veliki broj projekata sa stranim, da kažem, institutima iz širom sveta. Razmenjuju se iskustva, mi dajemo neka naša iskustva, uzimamo od drugih i tako dalje. Znači, to je, da kažem, lepota, u stvari, te nauke, gde sve treba da bude dostupno svima, gde sve treba da bude transparentno. Jer da vam kažem, ništa lepše nema nego proizvoditi hranu. I ja uvek kažem da, pored medicine, koja je zaista jedna humana nauka, poljoprivreda je ta koja je isto tako humana, jer svega na svetu nestati, da kažem, ne moramo se lepo obući, ne moramo, ne znam, imati ovo ili ono, ali hrane imati moramo. Tako da naši naučni radnici se, da kažem, izuzetno ozbiljno bave ovom problematikom. Ono po čemu je Novosadski institut, da kažem, prepoznat u svetu,
i to sa ponosom mogu reći kao broj 1, to je upravo rad na suncokretu, koji je opet među ratarskim biljnim vrstama jedan od najtolerantnijih prema suši, znači ne mogu reći otporan, ali je najtolerantniji prema suši. I naravno da se te tehnologije koje se rade na njemu i na podizanju te njegove tolerantnosti pokušavaju, jel tako, preslikati i na druge biljne vrste. Znači, naši poljoprivredni proizvođači kada kupuju to seme, oni samo misle tu je sad neki oplemenjivač, tu je semenar, tu je, ne znam, entomolog, fitopatolog i tako dalje, ali sve to počinje negde u nekim laboratorijama sa silnim nekim ogledima, sa silnim nekim statistikama koje traju, sa ogledima koji se izvode u staklerama, sa našim zimskim generacijama koje imamo i u Indiji i u Argentini. Znači, to je zaista jedan veoma, veoma složen posao, jer da bi stvorili jedan dan dobar hibrid, recimo, vama treba minimum 12, 13, 14 godina. Sa tim zimskim generacijama, je li tako, mi praktično taj posao prepolovimo. Pa to bude 6-7 godina. A onda, ako još imate i dobre staklare, onda još na neki način malo ubrzate taj proces da bi naši poljoprivredni proizvođači na tržištu, je li tako, mogli da dobiju opet nešto novo. Ljudi uvek hoće nešto novo. Znači, izazova ima, problema ima, mi se sa njima suočavamo, borimo se i, da kažem, rešenja postoje. Naravno, da bi sve to dovelo do neke uspešnosti, potrebno je da se, kako da kažem, sklopi više tih faktora, jel tako, da se poklope neke stvari. Znači, da godina koliko toliko bude, da kažem, povoljna, da imamo dobro kvalitetno seme i naravno da primenimo tu agrotehniku o kojoj, kako da kažem, svi pričaju, a mnogi je ne poštuju. Ali ono što želim da napomenem i svaki puta napominjem, jer mislim da smo mi takav opet mentalitet ljudi kojima stalno treba pričati, zemlju treba voleti, zemlju treba poštovati, zemlji treba dati i zemlja će vam to na adekvatan način vratiti. Znači, zemlja je zaista jedan neobnovljiv resurs. Moramo biti svesni toga, moramo ulagati u nju i ono eto, u čemu se ja nadam u nekim narednim godinama i u nekim narednim vremenima jeste da ćemo više pažnje upravo posvetiti organskoj materiji u zemljištu, jer nažalost, jel tako, svedoci smo da nam je stočarstvo malo nekako zamrlo zadnjih godina, tako da se nadam da će ovim novim merama, jel tako, vlade Republike Srbije, Ministarstva poljoprivrede Republike Srbije biti više stoke, jel tako, u farmama, a samim time biće više stajnjaka, a opet biće više stajnjaka, jel tako, za našu zemlju, za naše oranice, tako da se eto malo vratimo i tom nekom delu koji je izuzetno bitan. Pomenuli ste da suncokret, pomenuli ste da ako se ne varam i Argentinu, Indiju. Dakle, na neki način može se reći da Institut za ratarstvo i povrtarstvo kao institut od nacionalnog značaja je prilično aktivan na tom polju i da nastavlja, da kažemo, tu dugogodišnju saradnju sa brojnim državama na različitih kontinentima. Pa evo, nije zgoreg da vas pitamo i gde se sve seju naše sorte i hibridi. Jako lepo pitanje i opet evo mene kao, da kažem, VD direktora Instituta za ratarstvo i povrtarstvo uvek tako osmeh me jedan obuzme i srce mi, bude mi toplo ko srca kad moram da kažem. Institut za ratarstvo i povrtarstvo 86 godina postoji, stvoreno je tako preko 2000 sorti hibrida koji se gaje u 33 zemlje sveta. Međutim, ono što moram ovako napomenuti posebno jeste recimo činjenica da smo mi soju, našu soju, prodali u Kanadu. Znači, Kanada koja je, da kažem, izvorna što se tiče soje, znači, to otprilike izgleda kao da ste Kinezima prodali pirinač. Znači, prodali smo soju u Kanadu, naš suncokret se gaji u Japanu. Znači, sada ne nabrajam sve te zemlje, ali 33 zemlje sveta. I ono, naravno, što je naš cilj, jeste da se širimo i dalje. I zadnjih godina, zadnjih vremena, intenzivno se vode, recimo, pregovori, dolaze nam delegacije iz afričkih zemalja. Pa, eto, nadam se da će u nekoj budućnosti naše sorte i hibride zauzeti neke značajnije površine na tom kontinentu. Ono što još moram da napomenem i što mislim da je bitno, znači sve ono što se stvara u našim domaćim institutima, mislim da se to odnosi na naše kolege u Zemun Polju, naše sorte, naši hibridi su no GMO, što u današnje vreme kada mnogi, kako da kažem, vode računa o zdravoj hrani, jel tu hranu koju proizvodimo jede stoka, opet to meso, jel tako, ili već te prerađevine jedu ljudi. Mislim da je to ipak jedna bitna komponenta, a ako se na pravilan način budemo bavili naukom, strukom, poštovali sve to, mislim da možemo imati i prinos i zaradu i da budemo zdravi.
Profesorka, puno hvala što ste bili gost emisije Brazde i hvala vam što ste ove snažne poruke poslali svim našim gledaocima i našim poljoprivrednicima. Hvala i vama.